Iako je veliki projekat u pitanju, znate da se radi o preko 360 km kanalizacije u gradu Kragujevcu, koja treba da se dogradi ili opet da se rekonstruiše postojeća koja je u ovako lošem stanju. Evo sad smo u Sićkoj ulici, odavde je sve krenulo, hajde da kažem, sam početak projekta tu jeste. Ova ekipa radi negde, koliko su mene informisali upravo sada, oko 120 metara dnevno. Ja se nadam da će uskoro da se priključi naš vodovod, da pojača sa svojim ekipama. Takav je neki dogovor i to očekujem vrlo brzo i da ćemo uspeti da povećamo tu dinamiku na dnevnom nivou, jer ipak 360 km kanalizacije je jako veliki projekat i trajeće narednih nekoliko godina, ali jako bitan za Kragujevac, ne samo za ljude koji žive na lokacijama na kojima kanalizacije nije bilo, nego jednostavno bitan i za ekologiju i za sve ostalo. Mi uz čitav projekat rekonstrukcije kanalizacije pravimo i novo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda sa ekološkog aspekta, izuzetno bitan projekat. Postoje, pretpostavljam, ja nisam u ovoj struci, toj branši, da mogu da kažem kako funkcioniše cela priča. Verovatno izvođač iskoristio nekoliko dana pripreme, očigledno mašine ima i ne radi se od ovih 120 i sledeći 120 metara, radi se od 360 km u gradu Kragujevcu, i to je nešto zašto su potpisani krediti, odnosno ugovori sa Kinezima, državni ugovor, obezbeđeni novci. Znači, naravno da će da se radi, i to je ono što nas interesuje upravo, da radimo, da nešto proizvodimo, da Kragujevac menjamo. Ipak znate i sami da je Kragujevac zapušten čitav niz decenija unazad, masa toga nedostaje, posebno se osvrće na komunalnu infrastrukturu, od asfalta preko, ne znam, kanalizacione vodovodne mreže. Mi imamo čitava sela kojima ili ne može se prići ili koja nemaju regulisanu vodu. To je sve nešto što zahteva ozbiljan i vredan rad.